I na ovu podlogu će doći gumirana podloga koja ima sve sertifikate kada pričamo o kvalitetu i bezbednosti budućih korisnika. Na proleće planiramo da uradimo LED rasvetu, na ovim istim tribinama da postavimo stolice i naravno da u objektima koji se nalaze tu uz nas uradimo slačionice kako bi svi korisnici imali izuzetno vrhunske uslove za bavljanje sportom.